Dobar dan, dragi gledalci, ja sam Danilo Tvrdišić, ovo je još jedan politiko na televiziji Helmcast. Imam zaista izuzetno zadovoljstvo i čast što nam je danas u našoj emisiji gost bard srpskog glumišta, čovjek koji je glumio u velikom broju naših poznatih filmova, monodrama, pozorišnih predstava, čovjek zaista jedinstvenog i upečatljivog glumačkog izraza, Petar Božović. Gospodine Božoviću, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i bolje vas našao. Evo, mi smo danas se nalazimo ovdje na Gardošu, u ovom zaista prelepom okruženju, u domu poznatog Zemunca Jovana Mandića. Hvala mu na domaćinstvu. Gostoprimstvu, tako je. A ne pitate da ste vi u gradu u kome se rodio Petar Božović. Tako je. Znači, gostoprimstvo primite od mene, ja sam i njega primio, a ne... Jeste. Pa evo, da, što kažu, da ne okolišamo puno, mnogo je aktualnih tema. Jedna od najaktuelnijih koja sve nas dotiče jeste i tema ovih korporacija koji hoće da nam zatruju vodu, vazduh, životnu sredinu, sve. E sad, koje je vaše mišljenje? Evo, pokrenuti su i protesti protiv Rio Tinta, pokrenuti su, ljudi su se digli. Šta nam valja činiti? Kuda sve ovo ide, gospodine Božoviću? Kad se pomene Rio Tinto, kako ga ja nazivam, Rio Mito, pokušavam da se saberem, da, jer u meni izaziva bes i otpor i užasa. To nije dobro za rasuđivanje. Ja se odmah setim Turaka, koliko smo bili pod njima, koliko smo trpeli. Setim se Nemaca, Austrougara, raznih čuda. I Srbija je uvek uspevala i srpski narod da se oslobodi, da odu, da... Međutim, sad imamo drugačije neprijatelje. Jedni su iz vazduha već zagadili takozvanim siromašnim, osiromašenim. Hvala im na tome, nije trebala bogatija pomoć od osiromašenog uranijuma da doprinese još jednoj nesreći našeg naroda. A to je sve većem broju bolesnih, kancerogenih ljudi koji umiru polako s njim. Naš natalitet nije na visokom nivou, ali ne može da dostigne broj umrlih od raznih dušebrižnika i saveznika iz ratova ili, recimo, međunarodne zajednice, kako se to divno kaže. Sad se pojavio jedan iz Sotonine pratnje, lično, gospodin Rio Tinto, obojeni Rio, obojena reka u prevodu. To je, znači, prefarbano svim farbama. A setimo se samo Gvineje Nove Papue. Ona više ne postoji, ili ako postoji, tu više života nema. Osiromašili su narod, zavadili ga, doveli svoju privatnu vojsku da to tobož brani njihovo. Znači, okupacija, podmitili koga treba, napravili građanski rat, zatrovali zemlju bogatu i ona je negde tamo blizu tropskih krajeva, mislim, to su... Ali tu više, kao što je poznato, posle Rio Tinta trava ne niče. Drugi primjer je Madagaskar. Svi smo voleli Madagaskar i ko je bio u njega i ko nije, znajući da je to deo kontinenta Afrike, koji je zadržao autohtone vrste koje u Africi nisu mogle zbog pronalazaka isto raznih litijuma u vidu zlata, srebra, nafte, dijamanata, i gde god su došli, to su usrećili tako da su izvadili to što treba, izvaditi zube, oči i ovako, i ostaviti skelet, pa ti živi. Takav je, takvi su usrećitelji, ovaj, na čelu sa velikom Britanijom i njegovim i njenim unučetom koje se zove Sjedinjene Američke Države, kome naravno i drugi asistiraju u vidu Evropske zajednice. Kažu
za Rio Tinto naši ovi nesrećnici, koji su već počeli da igraju to kolo, donoseći zakone, u kojima tamo se više ova poljoprivredna proizvodnja u tom delu koji je bogat, čuveni, pa pored Šapca postoji selo koje se zove Bogatići. Bogata rađevina, šljivarski kraj do Loznice, tamo, mislim, Osečina, sve. Reka Drina, mi nemamo zdraviju reku. Tu je pored Zasavica gde se gospodin Dabar pojavio pre 15 godina, on se pojavljuje samo tamo gde je čista voda. Znači, sve to treba uništiti da bi se dobio neka crkavica, oni će sve to da zatruju, uzmu toga otrova, a nama ostave posljedice otrova. I tamo više opet trava ne raste. Šta ćemo s tim stanovništvom? Šta će dobiti? Ko će dobiti? Dobit će ovi rukovodioci ovih partija koji su na vlasti, koji su već počeli da pričaju priču o tome kako ne, sve će biti po planu, dok ne bude, šta? Pretvarate to zemljište u građevinsko i onda ćete ga dati po ovom novom zakonu. Cela Srbija ima koliko? 6,3 zaštićenog zemljišta. Sve je ostalo izloženo mogućnosti pretraživanja i eventualne izgradnje. I šta onda? Izglasa se u kom? U jednoglasnom parlamentu? Da je to za progres, za ovo. Šta će meni progres kada će naša unučad i ovaj nemaju gde da žive više, nemaju da piju vodu, nemaju čistoga vazduha. Sad se više da govori, Beograd je najzagađeniji grad na svetu, znači ne tu, nego na planeti ovoj zemlji koju jedinu imamo. Sad se govori da je Beograd tek šesti grad. Veliki uspeh. Tek šesti, a zamislite koliko u jednoj zemlji kao Nemačka ima gradova koji su viši od Beograda. Zamislite koliko u Americi, koliko u Francuskoj, Aziji. A mi smo samo ipak šesti. To licemerstvo, to vređa inteligenciju svakog čoveka. Narod to osjeća. I narod će izaći da brani Srbiju od takvog neprijatelja, uništitelja. Ovde se sad treba suprotstaviti i to prava bitka za Srbiju bez oružja. Oružje je srce i duša ovoga naroda. I to mora da se vidi. Ja ovo nazivam kao što su litije bile u Crnoj Gori, koje nisu bile ni politički, ni... Kad se dođe do ovde, da hoćeš da mi otruješ onu majku zemlju, e onda... Nećemo razgovarati. Kažu da ćemo se obogatiti od tog litijuma kao što su se afričke države obogatile od dijamanata, rudnika dijamanata. Svake su poznato bogatstvo tih zemalja. Šta meni sad tu nije jasno, gospodine Božoviću, jedna stvar mene muči. Taj isti vazduh koji ste pomenuli, najzagađeniji u svetu, sad šesti ili prvi, sve jedno je, taj vazduh udišu i deca tih istih koji dovode te prljave tehnologije ovde. Kako oni misle u svojim glavama da njegovo dete, njegovo potomstvo neće udisati i neće imati posledice od tih prljavih tehnologija? To mi nije jasno. Čime se oni rukovode u celoj toj priči? I mislim da je to je najveća opasnost. Toga nije bilo, što kažu, od kad je prase rep iskrivilo. Da sopstveni narod sopstvenu decu deli na one koje će živjeti i preživjeti i na ove koje nas baš briga, ne vodeći računa. Ili imajući u vidu, ako se sećate, onaj slučaj čuveni sa Kosova, bio sam tada baš u Zagrebu i vest je bila da se nešto desilo, pušten je neki gaz i deca u školu koju su išli i Albanci i Srbi, da su albanska deca padala u nesvest, imala posljedice od toga, a srpska ništa. Ja sam to čitao u jednom OKC-u, to je u centru Zagreba, i jedan moj tadašnji prijatelj sedi za šankom i ja mu kažem: Branko,
jel ti vidiš ovo, šta kaže stari, kaže, zamisli ti te izmisljotine, da neko kaže, pušten je gas koji ubija samo neku decu, a drugu ne. A on se zamisli ovako i kaže, nikad to neću zaboraviti, kaže, čuj stari, ima tu nešto, ima tu nešto. E pa to nešto nas je, posle smo videli to nešto dokle dovede. Ali ajde to drugi što govore ima nešto, ali što mi bre, ovo što ste postavili pitanje na koje nema odgovora. Tom ludilu, to je za lečenje. To je za lečenje, ko glasa za to? On je najveći neprijatelj svoga naroda. Ne, nemojte mi samo pričati, ne znam, Đilas ovaj, ona, pa nije Đilas Srbije, bre, ste vi ludi, bre. Ako je taj Đilas kriv, ako ste mu našli sve to, postoji li sud u ovoj zemlji? Postoji li institucija pravosuđa? Izvolite, na optuženičku klupu, nek ide u zatvor, bre. Ne, ali on služi samo za, ovaj, za stvar koju treba ovaj, kriviti za sve. I tako sam, vjerovatno i ja, ako učestvujem u tome, Đilasovac, mada ja tu opoziciju ne mogu očima da vidim. Oni su dozvolili sve ovo, nisu na prve izbore izašli zajedno kao prvi interes. Kao prvi interes, ne, oni su delili već fotelje, ovaj, ko će šta. Evo i sad se jedva kane, kao naš, oni će. Ovde nema partijskog pripadništva. Ovde ima da si čovek koji živi građanin Srbije. Ne moraš da budeš ni Srbin, ni nesrbin, ni šta god hoćeš budi. Ali ako živiš ovde, ako imaš decu, ako imaš unučad i nadaš se nečemu, nadaš se da će se sprečiti ovaj odlazak, ovaj odliv mladosti, onda moraš da sprečiš ovo, da nam ne unište zemlju, da nemamo gde više da živimo. Ako nam uništite najplodnije, ako nam uništite vodu, Srbija nema vode koliko priča da ima, nema. A voda je danas ko nafta, bre. Gospodine, mislim, bit će bolja od nafte. Da, pa definitivno resurs broja jedan postaje. E sad, pomenuli ste ovaj, kako ti ljudi ovaj, mislim, ne razmišljaju o potomstvu i tako dalje. Evo sad smo imali izjavu premijerke koja kaže da se ona bori za potomstvo i da ako ostanemo u ovom negativnom prirodnom priraštaju, da nam se ne svetli, da nam se ne raduje neka svetlija budućnost. Da li vam to delo iskreno, gospodine Božović? A kako iskreno? A mislim, ona je zadnja osoba koja to sme da izjavi. Mislim, pustimo te načine kako se dolazi do dece. Ajde da preskočimo tu smešnu stvar. Ali ona je ipak na velikom položaju i ne bi smela da daje takve izjave koje svakome daju prostor da se sa tim maltene sprda. To je neozbiljno. Kao što je neozbiljna njena izjava koju sam čuo posle ovih protesta, da je to primjer takve destrukcije i šta je rekla na kraju? Fašizma. Ti, devojko ili ženo ili šta si, ne znaš ništa o fašizmu, ne znaš ni o vojnom komunizmu. I nemoj da pričaš te stvari, bre. Ti si premijerka. Ko će tebi da veruje posle? Ko će da ti veruje kad pričaš te stvari koje stvarno ne bi zagriženi neki sitni političar tamo izjavljivao da bi se uvukao u stranku ili u dupe nekome? Da, gospodine Božoviću, znam da ste se i o tome promišljali. Živimo u vremenu, kako reče ovaj Justin Popović, svetitelj pravoslavne crkve, kaže, atomske tehnike i prašumske etike. E sad, vidimo da su ovi mlađi naraštaji, mnogo su vezani za ove telefone, ne mogu bez telefona nigde. Da li mislite da su mlađi naraštaji oštećeni sa takvim pristupom, gde bukvalno se izgubio čovek iz vida? Pa to je jedna opšta strategija čovečanstva, to je kapitalizma. Baš sam slušao pre, recimo, neku par godina, da su u Americi, pošto sve živo
se radi o parama i o kapitalu koji se stalno mora ploditi, bez obzira na posledice, bez obzira na oštećenje čoveka. Uzimaš mu vreme. Ko danas spominje subotu, nedelju? Gde to postoji loazir francuski koji je postao? To je vreme predviđeno da se ništa ne radi, da se čovek posveti sebi, duhu, kulturi. Razumete? Da. To ne postoji. To ne postoji, imate izume razne. Kako smo se mi uopšte na onim telefonima, kako smo mi živeli, da nam se postavlja pitanje. A pitanje je zaoštreno time da ne, taj model više ne. Znači drugi, kupi drugi, da bi bio šta, u društvu, u razredu, to deca, to prestiž, prestiž dece koju nameću roditelji koji su vaspitavani gde? Na čuvenim srpskim univerzitetima, koji su poljoprivredne nomenklature, zovu se zadruga, zove se farma, zove se, ne znam kako se više zove. I to je vaspitanje ukusa koji određuje ukus takozvane gledanosti na televiziji. Te serije što su gore, one su prijemčivije za jer je zvezda neko ko je isteran iz zadruge. Ili ti nisi bio na farmi, ne možeš, ili tako ne mislim. Mislim, smijem se, zato što mi je muka. A zaplakali bismo, svi. Ovako mi je ovde. Ajde u zdravlje da popijem nešto. Da. Jeste, teško je, ali opet s druge strane imamo i te naše velikane. Baš smo u pripremi za ovu emisiju govorili o tome, vi ste recitovali stihove Svetog vladike Nikolaja Velimirovića, koji su proročki stihovi. To je njegova nebeska liturgija. Mi vidimo da se ta nebeska liturgija realizuje danas, da je to u stvari neka vrsta... Ja sam juče bio baš u manastiru Preobraženije u Ovčarsko-Kablarskoj klisuru, koji je u manastiru koji je Sveti Nikolaj inicirao da se napravi. I čitajući tu nebesku liturgiju, šta čovjek da kaže, ja sam predložio da se to stavi pred svakog ovog člana parlamenta, da pročita, da se osvesti, da dođe sebi, da ne bude iznad naroda. Oni gledaju napredak, prave autoputeve. Za koga su autoputevi? Nemam ja ništa protiv. Ali za koga su? Da bi Evropa brže stizala do mora i tako. I za nas isto, u kom smislu? Nama su potrebniji putevi. Putevi u smislu, pogledajte svaku dokumentarnu emisiju nekog sela, ne ove gde se povratnici hvale ovim etno turizmom gde je sve divno, nego onim momcima i ljudima koji žive recimo blizu Nove Varoši, nemaju struju, nemaju vodu, ne daju im, jer nisu glasali za njih, to javno kaže predsjednik. Kako ste glasali, tako ćete dobiti struju. Ne dobiva svak ni 100 metara puta ako tamo nije bilo njegovo veličanstvo predsjednik. Zašto bi predsjednik o tome vodio računa? Zašto ne bi vodio ministar za puteve? On tamo stoji stalno iza njega i klima glavom. A on je sam proklamovao da se više neće javno otvaranje biti puteva kraćih od 20 kilometara. Nema puteljka koji gospodin predsjednik nije otvorio. Nema školske slavine, WC-a školskog, gde nije pokazao naš napredak. Pa čemu to služi? Imali neko svoje mesto, imali još zaposlenih tu? Misli li ih o tom glavom ili samo njegovom? I šta da kažem? Mislim, tu ima da se priča po ceo dan. Pa to ljudi vide i osjećaju. Ali su svi, neki veruju, neki su ko penzioneri. Uzeto im je na vreme, vi ste spasli, kaže on. Spasli su i onda samo ti dodaje po 10%, po ovo, po ono. Evo, uzmite samo jednu ciničnu reklamu. Aleksandar Vučić za decu Srbije. U redu, tako je. Posle svakog dnevnika, RTS 1, državne televizije, ide ona reklama od koje se čoveku smuči.
tram, tam, tam. Jedan daje, deca uzimaju poveknu hleba. Pomozite deci Kosova. Onu večeru smatram zločinom da sam uradio nešto loše. Osjećam se grozno, a nemoćan da bilo šta uradim. I zato pozivam ovu gospodu koja podmićuju narod sa 20, 30, 50 evra, bilo koliko. Jer siromahu sve dobro dođe da plati račun, da plati ono. Što ne damo da se odreknemo od toga pa da damo da gladna deca Kosova više ne prose i da ne bude za decu Srbije gladna deca s Kosova, jeli? Jel to neko vidi uopšte? Jel neko digao glas protiv toga, Bože sačuvaj? Da, definitivno potpuno ste u pravu, živimo u nekom vremenu. Ja nisam u pravu, nego to... To je očigledno. Pa da, nemam ja raspravu oko toga. Da. To svak vidi. Pa to sam hteo da kažem. Mi imamo drugačiji rakurs gledanja. Mi gledamo carevo novo delo godinama i divamo se tom kroju. I pojedinci dobiju malo štofa isto, uključujući i moje kolege, glumce istaknute, koji dobijaju redovno štofove i zahvalni su na tome. Da. I priznanja dobijaju i... Dobijaju lovu za svoje projekte, za svoje... Da. Razumete? I to narod vidi isto. To je isto jasno, šta? Pa jasno. Ajde, kad ste već pomenuli vaše kolege, ne mogu da vas ne pitam, gospodine Božoviću. Ja imam utisak, a sad možda me utisak vara, možda ja potpuno pogrešan utisak imam, ali evo, zato hoću vas da pitam koji ste bard naše glumišta. Da li vam se čini da postoji jedna glumačka kriza trenutno? Da ona generacija, recimo iz 70-ih, 80-ih godina, Zoran Radmilović, Pavle Vujisić, Danilo Bata Stojković, pa i ovi... Ne, prvo se stavi Pavle Vujisić. Eto, da. Znate, ipak postoji tu redosled. Izvinjavam se. Nemojte samo što ste gledali... Sve sam gledao. I Bija i ovo i ono. I onda... Zoki je ostavio taj utisak, ja se s njim slažem i mnogo sam ga voleo i poštujem, ali... Ali imam utisak, evo sad, to je moj utisak, možda je potpuno pogrešan, da od te generacije, ovoga danas, veliki je jaz. Tu se ne radi, imamo mi mnogo talentovanog sveta. Ali šta se desilo? Evo, ja svaki intervju nisam ovaj počeo, ali mogu tako da ga završim. Jadna je zemlja u kojoj je budžet za kulturu 0,4. Ne 0,6. 0,6, taj deo se daje za medije kao. Znači 0,4. A proizveo si, pustio si, oni pre svega kao vlast imaju svoje fakultete, kao što se videlo. Dobiju diplome, doktorate, nije važno. Ovi kažu, pobuni se univerzitet. Kaže, na kraju kreva, glavni, kažem, ne mora ministar ni da ima fakultet, je li tako? I to koji vodi ekonomiju i privredu. Pobune se studenti, šta hoće ti studenti, mi njima sve dali, a oni hoće da idu, ma nemoj. A smenila se sad ova gospođa Ivanka, dekan, niko ništa. A to je verovatno uradila komisija koja je odbacila tužbu da je mali imao ikakav falsifikat, nego ga je vratila tu, niko ništa. Za to vreme, Beogradski univerzitet je izgubio oko 100 mesta na šangajskoj listi. To, naravno, ovom narodu ništa ne znači. Dok ti imaš 0,4 za kulturu, nemojmo kriviti. Oni glumci su imali dovoljno, tada je bilo dovoljno, nisu bile ovolike razlike ogromne. I imao si ideal nečega da postigneš u svom poslu. Šta ti imaš? Tebi su ideali oni koji završe te mega trend, ne znam, ovo, ono, i postanu odjedan put ministar ili postaje za ovo, za ono. Znači, ne treba tu ni da... Ni mnogo se mučiš, bre. Kakve jedinice, dvojke, pa da patiš, pa da ti, ko meni u detinstvu, kad dobijem četvorku, dovedu u kući, tetka viče, hoćeš li svakoga svoga da obrukaš?
Ja gledam, propalice jedna, propalice. Daj, to ne mogu da zaboravim. Propali tipu. Jo, tog sam tek kasnije čuo da postoji. Propali tipu u filmovima. E, ali, batine što sam dobio prutom od Jurgovana. Ma kaki, ali reč me ubijala. A danas je reč izgubila svaku smisao. Nema više i bi reč na početku. Sad je reč može ovako, može onako. A i šta će nam ove naše reči kad možemo da uzmemo ovo. Srbija je zemlja u kojoj žive Englezi koji loše govore srpski. Eto tako. Vi ste došli iz tog crnogorskog krša. Nisam ja iz krša. To su predrasude. Ali to tako ga nazivaju. Da nazivaju, znate zašto? To je nepoznavanje istorije. Da. Crna Gora bila ta stara. Pa to ona je na kamenom vrhu. Da, to je, da. To je Njegoš branio i molio braću i Stučenu, šta ste vi normalni, puštite nas na mir. I napravio Gorski vijenac i izmislio istragu Poturica. Poturice su se naravno teško kažnjavali, koji izgubio veru u tim uslovima što se zbježe, što neće u lance vezati, to je posle Kosta, to se zbježe u ove planine da ginemo i krv prolijamo. I onda jednog dana dođe neka učiteljica Mubera u Bosni i kaže on je genocidni. Ali dobro, ona ima pravo da kaže šta hoće, ali nema pravo rukovodstvo BH i rukovodstvo Crne Gore i Jugoslavije da smatra Njegoša genocidni pesnikom i onda ti je lako s njega preći na ceo narod. Da. Ali kad ti Njegoša ne brineš, ne slaviš mu ništa, reči mu si mu zaboravio, čak posprdno malo u nekim situacijama ovako, i onda kako ćeš ti, čime da se braniš? Srpsko-engleskim, jel? Da. Da, Njegoš je i on rekao, isto, između ostalog, strah životu obraz kalja često, a mi vidimo danas da je taj strah, čini mi se, postao dominantna. Ne, znate zbog čega? Da. Nema više ni strah. Znate zbog čega? Pa obraz zar više nema. Zato sam ja upotrebljavao jednu staru izreku ovih umnih žena, kad o nekome i tim tiraninima u malim mestima. Kaže, što se ne stidi bar guzice kad obraza nema. To je strašno. Jest. Kažu da je, eto još s ovim bi završio, ne, taj naš, taj mentalitet dole. Kažu da rađa samo dve kategorije ljudi, sredine nema. Ili je junak, čestit čovjek, ili je, nažalost, bitanga. Da li se vi slažete sa tom ovako uprošćenom? Ne, brate, to bih tako, to su tako proizvoljnosti, mislim. To je izuzetno kvalitetan narod. Ne može se onaj kome je reč bila reč, kome je čast bila najvažnija, kome je obraz bio važniji od svega, ne može taj da bude između, ne može ovaj ili onaj. Ovaj je otišao tamo. A sad su svi tamo, zato što je sistem sve poravno potplatio, eliminisao sistem čašća, uveo bezčašće, što kaže, držali djevojke do djevojaštva, kaže, svilom se kite, a djevojaštvo su zaboravile, a momci, oni se kite, da li su prebili neko jači, zaradio nešto. Čuvene naše izreke sad su, kako se snašao. Bogom je on uspio. Svaka mu čas. Ti tipovi, pre recimo 30-40 godina, bi bili već u zatvoru sa 20 godina. Eto. A oni su sad vedri oblač. Heroji herojima, oni su uzor mladima. Da. Evo, na samom smo kraju, hvala vam evo, na ovom razgovoru kratkom, ali jasnom, što bi rekli, nadam se da ćemo se ponovo sresti na nekom novom razgovoru. Dragi gledalci,
bio je vaš i naš gost Petar Božović. Ja bih bio slobodan da kažem da za njega važi ona definicija za koju je izrekao Pavle Vujšić za samog sebe. Kaže, kad su ga pitali vezano za njegovu glumu, on kaže, ja ne glumim, ja se jednostavno ponašam. Pa današnji vaš i naš gost je čovjek koji se naprosto samo ponaša prirodno i zato je tako upečatljiv. Hvala vam, do sljedećeg viđenja. Ja sam Danilo Tvrdišić, ovo je bio Politikon, srdačno vas pozdravljam.